Susan Collins. Ne zaboravljate lica osobe koja vam je bila posljednja nada. Uništiti stvari je mnogo lakše nego napraviti ih. Glupi ljudi su opasni. Uvek usmeravam svoje emocije u svoj rad. Na taj način ne povređujem nikoga osim sebe. Nekim putevima se morate sami prošetati. Da bi došlo do izdaje, prvo je moralo postojati poverenje. Svako jutro se izvlačim iz noćnih mora i otkrivam da nema olakšanja u buđenju. Mislim da još uvek ne znate koji efekat možete imati. Ciljite više, u slučaju da ne uspete niže. Ako očajna vremena zahtevaju očajničke mere, onda sam slobodna da se ponašam očajnički koliko god želim. Morate proći kroz nešto da biste došli do kraja. Nada je jedina stvar koja je jača od straha. Ponekad se ljudima dogode stvari i oni nisu pripremljeni da se nose sa njima. Mogli ste učiniti mnogo gore od toga. Ljudi zaista nisu tako loši. Stvar je onoga što im svet radi.